Ide se. Nemoj mi uzima šolju. Uzela si iz Kenja mu nju i da ti vratim. Klošarka glupa, bre. Sjel da raspravljam oko jebene šolje. Sjediš da pritisak 300. Pršu pičku materiju. Sjel rodim svoju šolju, ne rodim! Ko mi ukro šolju? Nemam jebenu šolju, nemam jebenu šolju. Jer neki pametnjaković uzeo. Kaj bre, ti mi šolju? Mrš bro pičku materiju, bre. Pretresim sve živo da nađem svoju šolju, idem u lupu kako čije, kogod je uzem. Vode je bitno! Vode, ja te pitam! Šta znači, samo kareče? Ništa, tražim nešto. Ajde, odgovorim. Jebem mi usta da je jebem. Šolja te jebala, da te jebala. Sva me pratite koji kurac, zbog jebene šolje se meni skače po glavi, zbog jebene šolje, zbog jebene šolje. Sam uzela šolju, popijem kafu, sram je bilo. Sram je bilo što sam pozajmila od nekog šolju, popijem kafu. Klošarka glupa. Nađi svoju šolju, mrš u pičku materiju. Nikad je u životu, nisam ništa tražila, jednom u životu je tražim nešto, kao ne volim da dajem. Daje celoj kući, kada ja tražim, onda ne volim da daje. Ne volim ni ja da delim svog dečka sa klošarkama, da ga delim. Samo sad mu koja sede ovde jutro si koja uze moju jebenu šolju. Kogod je pio kafu kod govornice, jutro snabijem ga na onu stvar, nemoj da mi je tako šolju, iko ikad više. Iko ikad.